Ok, pozdrav svima, da se Renala sam ovde i pravim ovaj klip jer imam jednu nedoumicu i s obzirom da sam hteo da napravim neku tranziciju između srpskog i engleskog jezika i trenutno uploadujem nešto na engleskom, razmišljao sam koju igru da počnem i koji walkthrough da uradim zapravo. I onda sam se dvoumio ili troumio između Dark Souls serijala, a između Lords of the Fallena ili možda nečeg trećeg zapravo kao Deus Ex, Mankind Divided ili ne znam neki stariji naslov. Tako da iz tog razloga pravim ovaj video klip, imate navedene naslove u klipu, dole će biti link za anketu ili poll kako god, i onda ukoliko izglasate ubedljivo neku igru u odnosu na drugu i ukoliko vidim određeni broj glasova, onda ću na srpskom uraditi i igrati svakog jutra, recimo 4 do 5 sati, a određenu, to jest izglasanu igru i napraviti walkthrough na srpskom jeziku. Ukoliko ne, možda na engleskom, ali verovatno ću igrati sam za sebe, onda neću ni snimati i juriti achievementa, jer to je neka vrsta hobija koju ja radim. Tako da, ukoliko ima zainteresovanih koji bi otpratili meni, možda najbliže srcu Dark Souls 3, jer ga još nisam ni započeo, možda nekih sat vremena, 2 sata u vrh glave. Tako da iz tog razloga hoću prvo da vidim da li ima nekog uopšte, da li bi neko uopšte ih gledao, pa bi onda odlučio. Naravno, stavit ću subtitle ili nešto i na engleskom u ovom klipu, tako da moći će da se glasa da li na srpskom, da li na engleskom. I da, u principu to je to.